Neki te ne vole ljudi je naziv recitacije koju izvodi Tadija Đuković. Njegov mentor je učiteljica Irena Damjanović. Postoje ljudi, moj sine, koji te ne vole, tako. Ali nemoj da te to brine, ne može voleti svako. Svejedno da li ih koriš ili im daruješ cveće, predaš se ili se boriš, neki te voleti neće. Zajedno teku vam dan, za isti so ćete sesti, ali ste svetovi strani koji se ne mogu sresti. I možeš pružiti ruku, vaditi srce iz grudi, priznati patnje i muku, neki te ne vole ljudi. I možeš brod kad im tone, džinovskom snagom ga dići, opet će da te se klone i svom će ostrvu ići. I zato nastavi dalje, neodlučni su slabi, Gospod ti vetar šalje, ne osvrći se i grabi. Razapni jedra i maštaj, pobeđuj metar po metar i praštaj, praštaj im, praštaj. Nije im naklonjen vetar. A kada stigneš do duge i svijet kad pronađeš novi, nek te ne pobede tuge, opet ih opet pozovi.